Sa veoma oštećenim
nije to neki kvalitet, ali mogu vam reći da mi pomaže da mi se što pre sasuše ta oštećenja i te buljičice. Nadam se da ovo lepo zvuči. Ništa. Donela sam samo figlere koje ću ostaviti ovde u Valjevu, jer ne mogu stalno da vučem sve sa sobom. Nešto mi se čuje u grlu. I samim tim, pošto sam donela figlere, odlučila sam da uzmem ovu penu, pa ću videti ono, čisto da malo kao sređujem frizuru. Dakle, ja volim
uzela sam konačno Deca zla od Miodraga Majića. Jedna divna knjiga. Jako. Pročitala sam je već. Mislim, pročitala sam je za par dana. Znači, sad ponovo nemam šta da čitam. Ovu knjigu su svi savršenstvo. Ono što je meni lično falilo je možda malo više opisa, fizičkih opisa likova samih, ali verujte, to uopšte ne utiče na sam kvalitet radnje i zanimljivosti knjige i napetosti. Ja sam rešila da uzmem jedne helanke koje ću da uklopim uz ovaj džemper. Pošto nemam baš tih nekih boja koje bih mogla donjih delova da uklopim, ja sam rešila da uzmem ovaj.
da je meni bilo jako vruće u radnji, a ja sam probala samo veličinu L. Ja sam na kraju uzela ovu veličinu, malo su mi veće, ali ja se nadam da će da se skupe prilikom pranja. Svakako mogu da ih nosim, a da nisu onako previše velike. Eto, uzela sam ih za kombinovanje sa crnim čizmama i nekim drugim stvarčicama, jer nekako mi je to najlakše za svaki dan. A možda bih mogla i da ih koristim, a ne bih mogla, ne, ovo će ipak biti samo za to. Eto, ako budem uspela, ja ću vam staviti adresu, pa vam oni ispravljaju.